Olivera, dobro jutro. Dobro jutro. Pola devet je, danas je četvrtak. Koji beše datum? 18. 19. 18. 18. Menjamo poziciju, tako kažem. Bili smo prema Poljskoj Ržani, bili smo prema izvoru. Sad smo od Gnjilana prema Velikom Suvodolu. Da, trenutno se tu nalazimo na parcelama koje su od Gnjilana potez do Velikog i Malog Suvodola. Ajde da vas pitam. To je sve na istoj zemlji, vi uzimate i one uzorke. Ima li neke razlike ovde u odnosu na tamo? Pa ima neke male razlike, nisu, to su neznatne razlike. Najveće su razlike što se tiče reona. Ovde Pirotski okrug, nema neke velike razlike. Da. Sem kvalitet zemljišta, naravno da se razlikuje ovde i u, recimo, Barje Čifliku. Ovde zemljište pogoduje, znači, i ratarskim kulturama, što može da se vidi, i u Barja Čifliku takođe. S tim što u Barja Čifliku podzemne vode su malo višlje i tamo, kako bi rekli, duže drži vlagu, što se tiče, recimo, svih biljnih kultura. Dakle, postavio sam dobro pitanje. Ne, znači kvalitet zemljišta je sličan, s tim samo što je problem u nadmorskoj visini i u podzemnim vodama. Pa da. Dobro, voda, da. Pa to nije zemljište, voda i zemljište se razlikuje. Pa dobro, ali ja sam, kad kažem zemljište, mislio sam na prostor gde je šta. Ok, učim. Polako. Da. Mi smo sad na jednom prostoru izabrali ste ovde završena žetva. Evo ga kukuruz ovde. Neću da komentarišete ovo levo. To ću ja da komentarišem. Naravno. Da. Dakle, da li možemo kažemo da je žetva u finišu, u finalu? Možemo da kažemo da je žetva pri kraju. Veće površine i većina površina je požnjeveno. Naravno, idealni vremenski uslovi za žetvu, možda ne za nas ova vrućina koja traje već danima, ali za žetvu su idealni uslovi. Moram da kažem da je blagorodna godina za ozima strna žita, kao što smo i najavljivali i rekli pre žetve. Prosečni prinosi, rekli smo 4 tone, sada sa terena evo, imamo neki prosek možda i do 4,5 tona. Jel da, dobro. Da, kvalitet jako dobar, kao i kvantitet. Tako da smo zadovoljni, generalno i poljoprivredni proizvođači su zadovoljni ovogodišnjim rodom pšenice, posebno ječma. Mislim da je ova godina ječma ubedljivo najbolja. Prinosi su odlični, čak i iznad proseka za ovaj deo. Godina ječma. Godina ječma, da. Da. Dobro, šta znači to za njih ako je 4 ili 4,5? S obzirom da ne predaju, da više koriste za iskrenu, jer im se više isplati, pretpostavljam, naravno, ponovo pitam onako laički. Kad su zadovoljni, kad je preko 4,5, 5? Naši prosek ovde je 4 tone, sve što je preko, oni su zadovoljni. Da. U zavisnosti, znači, naravno, koliko su i pružili njivi. Ako su više uložili u njivu, očekuju veće prinose, što je sasvim logično, tako da bi vratili svoj ulaganje. Da li će da ga vrate tako što će da prodaju pšenicu, da li će da prodaju na veliko, na malo, da li će da je potrošeno na gazdinstvo, to je individualno. Ali ovih godina svako ko je imao, niko se ne žali. Sve ljudi su mahom potrošili na svome gazdinstvu, jer najveći proizvođači iz strnih žita jesu ljudi koji se bave stočarstvom. Nekoliko puta ste čuli i od mene i od kolega i uopšte da je usko povezano stočarstvo i ratarstvo. Tako je. Da jedno drugo ne može i da jedno drugog prate. Što je, naravno, i na vaše pitanje odgovor zašto je bitno 4,5 tone. Naravno da je bitno što više imaju hrane, manje će da kupuju hranu, bolje će da se isplati ti inputi, to jest na gazdinstvu koje proizvedete hranu je manje košta nego hrana koja se proizvede, to jest kupi. Kako manje košta? Košta manje zato što je gotov proizvod se ne prodaje, najbolje je, znači, pretvoriti u nešto. Ovde na gazdinstvima, naravno da ide u mleko, u sira, u bikove, u jagnjad, u...
I tako. To se realizuje. To se tako realizuje da. I to oni najbolje, mislim, to svi mi dobro znamo, i naši poljoprivredni proizvođači, tako da je bitno koliko je prinos njime. Najbitnije da napune svoje koševe i ambare, to im je prvo, pa sve što bude ostalo preko prodaće, čuvaće, zameniće za brašno, za mekinje i tako dalje. To je već individualno. Pomenuli ste inpute i kombajniranje je input. Je li im to skupo? Koliko je otprilike? Otprilike, evo sad, pošto većina njih, ozbiljnih proizvođača, imaju svoje kombajne i ne zavise od nekog da dođe da im požnje, ali otprilike cena žetve je oko 18.000 dinara. I to je već cena od prošle godine, znači nije se bitno menjala. Imate, pretpostavljam, povratnu informaciju. Ove godine, na kom prostoru je u našem okrugu, tu gde ste vi, kontrolišete, koliko je posejano, ajde konkretno žitom, pšenica? Pa mi imamo negde oko, podaci sam, znači oko, obradivo cijelo zemljište u Pirotskom okrugu je oko 25.000 hektara, znači obradivo, sve ukupno zemljište. Računamo da je negde pod strnim žitima oko 7-8 hiljada hektara. Jel, u odnosu na ranije godine, je li to neki prosek ili... To je prosek i to se održava već duže vreme. Imamo, znači, samo smenu kultura. Kulture se menjaju, površina ostaje ista. Još se žanje ovde u Kotlini. Da, žanje se u celom Pirotskom okrugu. Jesu počeli kombajni da se penju i u planinu? Da, bili smo cele prošle nedelje smo bili u planine, da kažem, znači područje Dimitrovgrada i gornji, znači prema selima koji su na većoj visini, i kombajni su i gore i žanju uveliko, tako da se očekuje u narednih možda nedelju dana završetak sve žetve u celom okrugu. Nadam se da će vreme da posluži, bez obzira što nam je vrućina, ipak je ovo juli mesec i vreme za vreme žetvu, mu je. Tako da nije ništa čudno što su tolike temperature, što nam je vrućina i što sunce prži nemilosrdno. Za kraj, ocena, koliko dajete, četvorku za pšenicu? Ili možemo... Za pšenice je, ja mislim, jedna jaka četvorka. Jaka četvorka. Ne, petica. Tako da, dobro je da je vreme poslužilo i da će da posluži vreme da ipak naši poljoprivredni proizvođači spakuju to kući, jer to je za njih veoma bitan i važan posao za svakog ratara i proizvođača da svoje letinu i svoj rod na kraju svoje proizvodnje na vreme spakuje, da nema nepogoda, da nema kiša, da nema grada, da nema, da, što bih se reklo, došlo je do ambara, a uništeno.